prvo što mi je palo na pamet, to je kako vreme brzo prolazi. Pre godinu dana smo bili ovde i evo nas ponovo. Boga mi, nama nije prošlo baš brzo. Ja tako, vama nije. Šta za ovih godina onako izdvojate, osim ovog COVID-a, što vam je onako bilo? Pa izdvojam da je jako smanjen promet putnika i vozila na graničnom prelazu Gradina. Presek pokazuje da u odnosu na prošlu godinu imamo manje 900.000 putnika i 203.000 vozila, što je ogroman pad. A gde ste putnici? Verovatno zbog COVID-a i zbog svega, mnogo manje se putuje, mnogo manje ima turista, a je očigledno da turski građani koji su obično putovali za Tursku iz Nemačke ili Zapadne Evrope putuju u mnogo manjem broju. Eto primjera, kad sam prošle godine bio ovde, kolone su bile tamo do nadvožnjaka. Kolone su bile po 100 metara, trenutno kolone, ko što vidite, ništa posebno. Kažu da je jutro bilo malo. Bilo je nešto malo, ali veća je gužva sad trenutno kod Bugara, zbog popunjavanja obrazaca, ko što vidite na graničnom prelazu. Kod nas procedura traje manje od 10 minuta, možda čak i 15, ali ništa posebno, a kod Bugara trenutno veliko čekanje. E, to ću da vas pitam na kraju. Reci mi, kad je COVID bilo, kako ste se organizovali? Je li bilo tu nekih problema po vaše ljude? Ne, nije bilo nikakvih problema. Hvala Bogu. Organizovali smo se da se zaštitimo na sve moguće načine. Tako da i nije bilo mnogo prometa, ali prosto nije bilo nikakvih problema. Granica je bila zatvorena? Granica je bila zatvorena. Za sve? Osim za diplomatske i humanitarne misije. Da. U to vreme je za ovih, koliko je već ovoga, sedmi mesec. Ajmo malo o nekim rezultatima. Ovaj prelaz je poznat. Stalno nam šaljete informacije o brojnim vašim radnim uspesima, da tako kažem. Ja bih pomenuo samo mesec jun, 10 zaplene deviza od vrednosti 280.000 eura. Od nekih drugih, ranije bilo droge, sad manje, više. Kakve su tendencije? To me interesuje. Od momenta kad spadne broj putnika i vozila, odmah spadnu i rezultati, smanjen broj vozila, smanjen broj putnika, ali imamo manje količine marihuane u Nuteli, u kremi, na specifičnim mestima se kriju narkotici, kao što se i devize, to jest euri, švajcarski franci, funte kriju u jastucima, u čarapama, u donjem vešu, na telu, tako da u carinski posao uvek je pun dinamike i pun iznenađenja. Kako je otvoren? Dakle, vi ste imali januar i februar, kad ste bili aktivni, pa onda mart, april, maj, to je bila neka pauza. April, mesec, nismo imali nikakvu aktivnost, bukvalno ništa, jer i broj putnika je bio izuzetno smanjen. A januara meseca, da podsjetim javno, smo imali 30 kg heroina. Da. Januar, februar, ovako i po broju putnika i po tim rezultatima, kako ih svrstavate u odnosu na ranije? Pa kako je krenula godina dobro zaplenom heroina i plus još nekoliko jakih prekriša, očekivali smo strašan bum, ali onda je sve to sa epidemijom, sa koronom stalo, tako da se sad ponovo vraćamo. Mi smo nakon otvaranja granica odmah drugi dan zaplenili devize, zaplenili novac, tako da smo, što kažu, brzo se vratili u radnu temperaturu. Gde su u tim vašim rezultatima naši državljani, a gde su ovih strani? Pa najviše što se tiče novaca, zaplene novca, najviše su tu turski državljani koji iz nekog razloga ne prijavljuju novac na granici. Obično je to novac stečen nekim ilegalnim kriminalnim dejstvima, pa ne žele da ga prikažu. Ili pojedine porodice koje se plaše da, eto, ipak je to veliki novac u pitanju, da prijave iz nekog straha kad prolazi kroz Srbiju. Šta naši? Naši ljudi najviše vole da krijumčare parfeme, da kriju parfeme, garderobu, tu i tamo neke manje količine narkotika. Naši ljudi se obično bave tim nekim ilegalnom trgovinom i pokušajem da ne plate carinu i porez. Vi ste relativno mlad čovek, ali radite dugo, ili mlad čovek. Ranije i sada, kada su naši državljani, jer manje ima tih pokušaja prenosa droge i svega ostalog, zlata, oružja, mislim na naše. Da li stagnacija tu? Definitivno ima manje, ali oni koji su odabrali, ranije su se ljudi bavili švercom iz egzistencijalnih razloga, to je da prežive zbog sankcije, zbog svega,
ljudi koji nikad nisu mislili da će preći granicu, baš tako su išli zbog golog preživljavanja. Sad, ljudi koji se bave krijumčarenjem narkotika, to su profesionalci, da tako nazovem u svom poslu, i koji su odabrali taj put sa mogućnošću da završu zatvoru i da budu krivično kažnjeni, tako da s te strane se malo pročistila ta scena, zna se sad. Vi sigurno imate međusobno informacije o tome kako situacija na graničnim prelazima. Gde je Gradina sada po rezultatima ranije, kada su bila neka druga vremena, mnogo gora za šverc, bili ste u samom vrhu i bili ste strah i trepet. Gde ste sada? Ko je, sad je manje graničnih prelaza, Jugoslavija bila velika. Da. Gde ste sad u odnosu na Horgoš, Batrovce? I dalje smo u vrhu, jedino nas Batrovci trenutno, zbog priliva putnika iz zapadne Evrope, Batrovci ima bolje rezultate. Da, oni vas preteknu pa tamo nađu bolje. Da, oni su po onom, ko pre devojci, njemu devojka, Batrovci trenutno ima bolje rezultate od nas, a mi smo zajednička radom trenutno carine policija, zaključno sa 36. na pola miliona eura za plenjenih. Malo više od pola miliona. Pola miliona evra? Za plenjenih. Novac? Da, novac. Za drogo ste rekli. Recite mi sad, kako je ukinuto vanredno stanje? Kakva je situacija što se tiče tih aktivnosti pre svega i naravno kakva je situacija što je protoka vozila? Nastavljamo redovan rad, trenutno nemate nikakvu zadržavanje na granici, na Gradini, na izlazu. Nastavljamo redovan rad i redovan aktivnosti, nemamo nikakvih problema sa tim. Kad su krenuli Turci? Pa dosta kasno. Obično je sezona 15. juna, oni su tek negde 25. juna krenuli. Tokom juna koliko ste imali? Koliko ste imali automobila, autobusa? Tokom juna smo imali manje 150.000 ljudi nego prošle godine, tako da sve to pokazuje drastičan pad. Ovih dana, kako je krenulo? Ovih dana, kažem, granica, trenutno je granica u odnosu na prošlu godinu manje prošlo 900.000 ljudi, skoro milion ljudi manje. I očekujemo da se taj pad nastavi, zato što je nejasna situacija. Prošli vikend, recimo? Prošli vikend uobičajen, malo veća gužva, ali ništa posebno. Recimo, mi smo navikli na Gradini i na takve gužbe. Da, ali recimo cifre neke. Cifre su uobičajene za Gradinu, ali u principu 23.000 vozila, oko 158.000 stranih državljana izašlo. Do sada? Ne, samo za ta vikend. Samo za vikend? Pa dobro, nije malo, imali ste posao. Imali smo posao, ali ništa posebno, obično bude po 250.000. Danas je četvrtak. Da podsjetim, prošle godine u mesecu julu Gradinu je napustilo ili ušlo na Gradinu milion ljudi, avgusta prošle godine isto milion ljudi. To su neke ozbiljne cifre. Ovo je sad nešto posebno, uobičajeno. Prognoza za sezonu? Prognoza sledeći vikend, neka malo veća gužva, a za sezonu ne bi se usudio da prognoziram bilo šta. Da. Pošto se situacija menja iz časa u čas. Pomenuli se Bugare. Reci mi, kako situacija što se tiče naših turista koji... Svi koji ulaze u Bugarsku popunjavaju jedan obrazac i predaju Bugarskoj carini, kasnije... Ovde popunjavaju? Popunjavaju na ulazu u Bugarsku. A na ulazu u Bugarsku popunjavaju i onda? Ništa, predaju ga bugarskim organima i to je to. I ništa drugo? Dalje nismo upoznati da bilo kakvo dejstvo. Nema, sa naše strane nema nikakvih problema. Ovde nema provere, nema pregleda, nema ničega. Nema ni na ulazu, ni na izlazu. Ljudi su dovoljno obavešteni o problemima korone i znaju da se štite već je... A resi mi kad se vraćaju naši od tuda, šta vam kažem? Ništa, šta bi rekli. Kogod je bio na moru, pazio se, dobro se proveo. Kogod je uspeo da ode, kažu da je manja gužva. Svi prate medije, znaju kakva je situacija. Saradnja, naravno, s policijom uvek dobra. Nema problema. Nemate nikakve probleme. Resi mi... tehnološki, organizacijono, da li iz godine u godinu napredujete što se tiče neke opreme, nečega što može da bude bitno? Napredujemo zato što mladi ljudi koji rade na carini steču iskustva i onda možemo da se oslonimo. U početku je svaki čovjek, mlad čovjek koji dođe da radi u carinu mora da ima nekog mentora, dok se ne osamostali da počne sam da izvršava radne zadatke. To je napor za one koji su stariji da radi svoj posao i da provjeravaju šta mladi carinik radi. Za godinu dana su većina njih stekli dobro iskustvo, imaju dobre rezultate, tako da mi možemo samo da kažemo da napredujemo. Iskustvo je jako bitno u carinskom radu. Sve ostalo može se naučiti, ali to iskustvo i ta psihoprocena putnika i osjećaj nos. I taj osjećaj, to se gradi godinama. Vi ste imali prave vukove, pretpostavljam da su neki od njih u pozitivnom smislu, neki od njih otišli u penziju. Da li vidite već
vaše oko oštro vidim par radnika, par carinika koji se jako ističu i jako napreduju za kratko vreme. Vidim nekoliko koji mogu da budu dostojni renomea Gradine. Tako da sam zadovoljan. Rad je naporan i sa one fizičke strane, leto, jesen, zima, hladno, sa te strane ste otpremljeni, nemate nikakve probleme? Nemamo problema, navikli smo i na visoke temperature i na niske, prilagođavamo se, uspevamo nekako da izađemo. Pogledajte, malo vozilo i sve to ide veoma brzo. Da, sve brzo ide, mi smo uhodani i granična policija i mi zajedno radimo na ovom graničnom prelazu u cilju ubrzavanja prometa i sprečavanja krijumčarenja narkotika, oružja i svega onoga što može da ugrozi budžet Republike Srbije. Podsećam da 3000 carinika svake godine napuni se sa 51% budžet Republike Srbije. Bravo. I na kraju, to moram kažem da se zahvalim i vama, ali i vaše službe, Savezne uprave carine. Pa ovoliko koliko smo vi i ja razgovarali, za to vreme je stigao mail i potvrda da možemo da razgovaramo neki minut kasnije iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da, kao dobrom domaćinu vam se zahvaljujem. Hvala i vama, mi smo uvek otvoreni za saradnju sa medijima i brzo i efikasno reagujemo na vaše zahteve. Sve u cilju boljeg informisanja građana.